Gospodine Živkoviću, vaš kolega je čestitao, ima utisak da je zadovoljan ovim. Kad se sve sakupi, ne znam ko je zadovoljniji. Oni su vodili, mi nismo iskoristili penal, pa smo onda mi vodili, pa su onda oni dali gol iz penala, pa onda bilo pritisaka. Međutim, sve ukupno, sve je bilo korektno. Mi smo strepili, ali je zaista sve bilo korektno. Sem jedno od 30 do 50 faulova koje je navuko sudija na njihovu polovinu. E, to je drugo. Sem... Da, ja govorim o atmosferi s polja. Pa, atmosfera da, svakako. Nemam na to publika priča šta priča, kao i kod nas, tako i kod njih. Međutim, dugo godina sam u futbolu, nisam sreo ovako perfektno suđenje. Ne volim da se vadim na to, ali ovo stvarno prevazilazi svaku meru. Jedini prelaz za centrim je bio samo kad sudija svira faul. S druge strane, pomešano osjećanje, ne znam da li da budem zadovoljan što nismo izgubili ili da budem totalno nezadovoljan zato što nismo pobedili utakmicu koju treba po igračkom kvalitetu i po igri našoj, po borbenosti, i onda smo trebali da to dobijemo. Ostaje mi da prenoći, da se utisci slegnu, pa da malo trezveni razmišljamo. Ja mislim da uzeti bod u Varvarinu i na ovakvom terenu, loše teren. I na ovakvom terenu, da. Međutim, mi smo i pored toga prožili dosta bolje, pogotovo u prvom povremenu imali smo opet neke prilike izgrađenih šansi iz igre, tako da imali smo vođstvo 2-1 na kraju krajeva. Penal neću da komentarišem sad, ali... Pravih 20 minuta su bili u onom furioznom delu u drugom poluvremenu. To je Radnički. Da, to je Radnički, međutim, kad nam ljudi u crnom dozvole da budemo pravi Radnički, mi to pokazujemo na terenu, međutim, posle toga više nije bio pravi Radnički iz... Da. Ali prvi gol smo lako primili. Da, normalno. Ono zadnja linija, oni su poklonili. Mi smo kontrolisili apsolutno celo prvo poluvreme. Ja sam bio na treninzima, vi ste čak Dojkeća stavili da glumi ovog Pavlovića, tako da se znalo šta treba se raditi. Apsolutno, znalo se, međutim, fudbal je ta nepredvidiva, čudna igra. Gde, eto, iz totalne kontrole igre u prvom poluvremenu od naše strane i stvaranje prilika iz te igre smo dozvolili bukvalno jedan ulazak u 16 protivnika i postignuli gol. Nažalost, mi smo i dalje ekipa koja je u formiranju, u fazi formiranja, i očekujem da takve naivne greške više ne ponavljam. Opet na kraju smo... Ne znam, sad izgubili ta dva boda, ja bih rekao, ipak bi pre izgubili ta dva boda, ali ostati neporažen u Varvarinu, opet mislim da je dobar uspjeh. Upravo tako, teško će ovde neko proći. Neće niko ovako, sa ovakvim domaćinom, sa ovakvim pritiskom, mislim da niko neće uzeti boda. Vidim, vaši futbaleri su zadovoljni, ajde da budemo zadovoljni i mi. Pa oni to najbolje osjećaju na terenu, na svojoj koži osjećaju, tako da ako su oni zadovoljni, treba im verovati da su sa razlogom zadovoljni. Dobro, mi smo izgubili, ostali smo u trci. Hvala, sve čestitke. Hvala vama.